bavi se ti svojim karakterom. Hteo bih da čujem vaše mišljenje o Duciju Simonoviću i Marku Franciskoviću. Hvala unapred i veliki pozdrav od iz Užica. Pa, Duci Simonović je vrlo pametan čovjek, jedini nedostatak mu je što je teološki tanak, što veruje u neki komunizam i neke lovačke priče, ali ogroman potencijal, velika poštenjačina, treba bi da proda taj stan u Beogradu i da ode negde u prirodu. Čuo sam da ima kera, što je lepo. Tako da, Duci Simović je ogroman potencijal, veliki čovjek koji je smogao hrabrosti da ispriča šta se radi u sportu. Ko ne zna šta se radi u sportu i misli da je sport dobar za čovekovo zdravlje, nek posluša neko predavanje Ducija Simonovića. A ovaj Marko Francisković, to mi je nešto poznato, ali ne znam ko je, tako da ne mogu da komentarišem. Izvini, Marko, što ne znam ko si ti, verovatno si neki pametan čovjek, ali eto, nisam stigao da pogledam tvoje predavanje.